Kako se zovete vi? Lučić Radoš. A ovo je selo? Selo Trpeze. Trpeze. Ovde se dešava tako što Albanci prelaze naoružani i pucaju preko nas. Mi imamo 5 hektara šume tamo i ne smemo da sečemo od njih. I oni su, mi smo se povukli, a oni su posle došli i sekli Radošu Bašoviću, Miru Tomoviću, državno, državno je mnogo isečeno. I tako da mi nismo bezbedni ovde u ovo selo. Granica nam je eto tu na 2 kilometra. Kilometar. Kilometar, aj sad. I tako da mi stvarno ovde nismo bezbedni. I pitanje je da li ćemo mi opstati ovde ako nešto država ili opština ne preduzme. A mi ne bi da se pomeramo, jer pošto ne kažem, mi ovde nemamo dole u Krušumliju, nemamo nigde ništa na stranu, samo ovde. A 200 godina smo mi tu. Tu me je džed ostavio, otac, evo ja, treća generacija, moj sin četvrta, njegov sin peta generacija. I mi se ne bi odavde pomerali, ali ako država nešto ne učini, mi moramo. Pa kako da vam kažem, oni ulaze organizovano sa 5-6 traktora. Moj zabran su tako ušli, sa 5-6 traktora, kad ulaze, pucaju, znači oglašavaju se da su naoružani, da ne smeš da im priđeš nikako bez neke više formacije vojske ili policije. Sam ništa ne možda da rešim. Najteže mi je bilo kad gledam svoju muku, svoju imovinu kad raznose, a ja gledam, nemoćan sam, ne smijem da priđem. Znači, jedino samo mogu da uđem da bi bio ili ubiven, ili prebiven, ili zarobljen, ili ne znam šta da vam kažem drugo, pravo da vam kažem. To ste bili u prilici da vi gledate kako oni razmišljaju? U prilici sam bio kad sam posmatrao sa žandarima, sam bio jedan put u prilici, jedno 50, jedno 200 metara vazdušno možda od nas nije bilo, kako seču iza moje šume, otvorili su, prvo su pucali pištoli, pa puške, pa onda automatsko oružje. To je dalje, pored nas nisu stvarno prolazni kuršu, mi ne mogu da kažem, ali znači, dali su nam do znanja da mi ne smijemo da priđemo tamo. Pravili su mi štetu, što je samo šumska sekcija procenila, tehničar naš, na 500.000 dinara, 5.000 evra, kako da vam kažem. Ostavljeno je, to je samo se seče onaj deblo, koje inače obršine, ono to ostave sve po šumi. Možete da otinete, da vidite i da snimite. Da je to rovaš napravljeno, krvnički uništeno, vandal pravi, kako da vam kažem drugo. Eto, to je to. Da li se vi osjećate bezbednim ovde u selu? A, ne, Boga mi, ne osjećamo se bezbednim, ni malo se ne osjećamo. Pošto je početo ovo da se radi ovako, normalan čovjek ne bi mogao da se osjeća baš bezbedno.